Żyć nam dała się, bo wszystko da prosto, stanowicza je, to da Boż i dom. Znam samo da prosto, bo długa i istina, bo je oko blina, dna na duchy. Праздники, праздники. Dakle, 40 barni dan u tvom životu. Punih 40 si navalio sebi na grbaču. Lepa cifra. Lepa cifra. A šta sam učinio za tih 40 godina? Rodio sam se. Živi mi to sve. I to kako živi? Radim naporno od jutra do mraka, da bi sve što sam stekao posle svoje smrti ostavio nekom dalekom rođaku ispred 10. korena. Još ti me i krviti, što mu nisam ostavio više, a? Jovane! Gdje je taj čovjek? Izvolite, gospodine. Izvolite.
Onda kažu da još vredi živjeti. Zašto? Oca nemam. Matere nemam. Braće nemam. Sestara također nemam. Nemam ni žena. Da, Jovane, nemam ženo i šta će mi? Ne daj Bože, u ženu idu i djeca. Ne želim ni da pomislim. Jovane, daj mi zimni kaput. Moj, zimni kaput? A kuda to namerate, gospodine? U kafanu, restoran, šta ja znam kuda. Gospodine, danas je badnji dan. Šta ja za to mali? Danas ne priliči izlaziti. Zašto? To je dan kao i svaki drugi. Svaki je o današnjem danu u krugu svoje porodice. Nema nigde nikog. Nema nigde nikog, da? Zato što su svi u krugu svoje porodice. Ja? Što ja radim? Ostanite lepo kutu. Ej, magarce, da sam znao šta započeti kod kuće, ne bi od njeni odlazio. Bože moj, ne znate šta da početi. A sad vi nikada u životu niste doslovili Marnjive? Naravno da jesu. To su bili najlepši dani, moriti sam, u krugu porodice, zajedno sa mojim nesretnim roditeljima. Eto, tako ga provedite i danas. Da. Jovane! Jovane! Da, gospodine. I šta kažeš, Jovane? Da slavimo trebanje dan, a? Pa ja mislim da... A što da ne? Po meni možda da zabrane da se ja veselim. Pa ja... Jovane, naveo si me na prave misli. Rešio sam da badnji dan provedem kod kuće. Dakle, da počnemo i to brzo. A sa kime to? Kako se kime, Jovane? Pa sa kime šta već ljudi rade za badnji dan? Pa, gospodin, ima tu raznih običaja. Naprimer? Pa, naprimer, prvo treba doneti slame u sobu. Da kako slame? Daj brzo tu slame, gdje on? Otkud, nama slame. A treba nam slame? Naravno. Sjetio sam se. Iz prasne slamarice. Jovane, zašto sad stojiš i gledaš me tako? Zar niko ne razume da ja hoću da slavim badnji dan? Pa ono to je jedno, ali običaj se mora održati. A da, ne, jedete novaca. Da. Idi trgovcu i da te kupuj, ali nešto lijepo. Mislim, sad ide normalno. Brzo. Dobro, dobro, brzo. Ajde, idem, idem, gospodine. Pa zašto i vi ne bi slavili badnji dan kao i svi drugi? Ko meni najavi? Ono istine, kad bi sad imao neku ženicu i koje dete, bilo bi mnogo veselije. No zašto veselije? Ko to kaže? Dragi moji Svetozare, moraš da budeš zadovoljan što si sam. Šta ti pali? Prvo i prvo,
Slobodan si. Osim kad imaš posla drugo, nemaš briga osim poslovnih treće, zadovoljan si. Osim kad nisi. No danas je badni dan. Badni dan. Spodene, jedan beli konjić. To je lijep. A vidite ovo, gospodine. I još šta je to? Pajac. Pajac? Da. Jo. Hajde, vidite. Šta sad? Treba postaviti sto, pa da se večera. Naravno, sve posto. Dakle, brzo. Samo to sa večerom će teže ići. Zašto? Pa nemamo ništa za večeru. Mislim, posto. Da, na to niste mislio. Evo ti novaca. Brzo idi i nakupuj što god posto. Ote. Da, brzo. Zašto ja ne bi slavio badnji dan? Ko će da mi zabrani, a? Zašto ja da zavidim drugima što su u krugu porodice? Šta meni hvala? Da ja nisam vesel, a? Roždestvo tvoje, Hriste Bože naš, roždestvo tvoje. Ne provodimo loše, pa ne da. Evo se, evo se, dobro je, gospodine, samo ne bi bilo zgore. A šta, nešto posno? Ne, evo da je tu i kakva želica. To se tebe ništa ne tiče. A mene se i ne tiče, već vas. Jeda. Puta, molim vas. Pa kako da vidim, ovaj prijatelj će je sada.
vodu poludim, na drugi dan ovako sam kući. Mogu što vam želim da zna, što su što je to ovdje nema. Izvolite, izvolite, uđite. Izvolite, izvolite, uđite. Amen, amen. Ja,
Izvolite, služite se. Prijatno i srećno vam banje večer. Hvala vam, gospodine, što ste se smilovali na nas sirote. Ja? Ne, ne, Bože se čuje. Nisam ja toliko milostan. Badala se, odričete, gospodine, vi imate dobro srce. Veliko sine, poljubi gospodina u ruku. Ne, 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 nije nužno. Ja inače ne trpim decu. Pozvao sam vas samo da se malo zagrejete. I na tome vam hvala, gospodine, u ime dece moje. Sad, još ću se pročitati da ja ne robim osobe. Ja, ne marim da čitav svet. Samo mi to još treba. Marko, ja sam glada. Strpi se, dete moje, ti ću se kasnije dobiti svoju večeru. Koju večeru? Mi nemamo ništa da večeru. Pogledajte se, Marina, ovdje je tako toga. Zašto da se srpi? Hrana je stoja, on je gladan, sad ćemo ga posaditi i on će jesti. Hvala vam, gospodine. Ti, ti, on jede. Ja nisam gladan. Sigurno zato što imam večer. A sve što čekate, sedite? Nemojte, gospodine. Baš pitanje. Nisam malo, gospodine. Ne, ja nisam. Vrata krasna večer. Probajte sam. Thank you.
Thank you.